jedan promil svjetske populacije predstavljaju profesionalni sportisti. Hiljaditi deo tog jednog promila je spremno i može da uradi ovo što mi možemo da uradimo. S Božiju milost i veru sve može da se savlada, pa i tih 6 dana trče. Usliši nas, Bože naš, kad ti vapijemo, pomiluj nas. Oni ne trče brzo. Njihov cilj je da stignu daleko. Oni su ultra trkači Srbije. Spremnost nekog trkača, koliko sam ja mogao do sada shvatim, se ogleda u tome koliko on može da istrči dok je svež. Na finišima tih trka nema tu nekih ushićenja, nema nekog preteranog radovanja. Prosto ima neki fini osjećaj ispražnjenosti. Nekako kad znaš da si dao sve od sebe i da si dao celog sebe, to je neki neponovljiv osjećaj. Jedan pripadnik specijalne antiterorističke jedinice, jedan kondicioni trener i jedan broker. Sve od sebe su dali na najsurovijem maratonu na svetu održanom na Himalajima, La Ultra. Da mi nismo verovali u Jovicu i on u nas, od tog sigurno ne bi bilo ništa. Kada smo peli prvi put na 6000, bukvalno vi možete da razmišljate 3 koraka, posle toga morate da stanete, da podignete glavu, da pogledate, da smislite gde ćete naredna 3 koraka da napravite. Boli glava, ima, onako dobija se mučnina zbog te početka te visinske bolesti i tih prvih 2-3 dana je bilo dosta teško za spavanje i to mi onako padalo najteže. Trka je specifična po tome što se trči bukvalno na 4500 metara, gde su uslovi za trčanje nerealno, jako je teško i brutalno. Imate 72 sata da završite 333 km. Skoro je nemoguće, ali ipak postoji načina. Za 8 godina koliko se trka održava, 17 ljudi je uspjelo da završi. Posljednje 2 godine nije bilo finišera. Ipak ove godine upravo Jovica je prekršio tu 2-godišnju tradiciju. Završio je trku za 60 sati i 36 minuta, što je novi rekord staze. Bolji za oko 3,5 sata. Prvi put u životu da sam imao neku zebnju i strah da to sve neće ispasti baš kako treba. Ako su organizatori hteli da naprave najtežu trku na svetu, priroda im je pomogla. U brojkama ova trka na vrhu sveta izgleda ovako. Staza je duga 333 km. Na 3800 do 5650 metara nadmorske visine. Desilo mi se recimo 3., 4. dan da sam osjetio bol u grudima, malaksalost, ono, bukvalno sam 5 km trčao i stao. Jedva sam se posle ono, jedva sam došao do kola i onda sam baš onako upao u neku letargiju i ono, pitao sam se, Gospode, da li je moguće da završiti sve ovo, 333 km, a ja ni 5 km ne mogu da trčim kako treba. U takvim trenucima Jovici je bila ključna Daliborova i Aleksandrova pomoć. Prošli su celu stazu uz Jovicu kao podrška. Na njima je bilo da mu obezbede hranu i vodu, ali i da ga bodre. Najbolje, što sam ja dosta shvatio, da ga ignorišete, ono, bukvalno da on krene nešto da kuka, ti ga gledaš onako kao da priča nekom trećem i onako nekog vremena umjesto tebe krene da kuka na planinu ili ne znam, na neke skroz pete stvari. U netaknutoj prirodi gde temperatura varira od plus 35 do minus 10 stepeni u toku jednog dana, u mestu Leh na granici sa Pakistanom i Kinom, Jovica Dalibor i Aleksandar su se borili ne protiv prirode, već protiv sebe. Na mene je, kažem, najviše ostavio utisak ta njihova kultura i ta skromnost i ta blaga narav, život
jako težak njima, iako su svi jako, jako siromašni, iako žive na ivici egzistencije, svi su puni duha, svi su puni vere, svi su puni lepih reči. Jovica je kroz cilj prošao sa Australijancem Grantom Monom, kom je prvo pomogao na sredini staze, a zatim sa njim rame uz rame prošao celu deonicu. Tako je Jovicina priča imala filmski kraj, zaplet, ali i početak. Na početku sam trebao, pre samog ulaska u avion u Beogradu, trebao sam da preuzmem paket sa patikama u kojima sam trebao da trčim. Trku, nažalost, patike su stigle, ja sam otišao tamo na šalter da preuzmem, dok sam čekao papire, već je isticalo vreme, morao sam da se ukrcam na avion. U posljednjem trenutku sam stigao, bukvalno su kolege, ovim putem im se zahvaljujem, sa aerodroma morali da zaustavim ceo avion da bih ja stigao da uđem. I posle starta i cilja, borbe, gladi i žeđi, Jovici najviše nedostaje krevet. Kad bi god legao da spavam, ustajao bih u sred noći, kretao da trčim po sobi, još sam bio u trci. Jednostavno, mozak se valjda još nije adaptirao na sve to i nekako sam baš bio i dalje pod nekim utiskom da to još sve traje, da još nije gotovo, da treba da ustanem, da nastavim dalje, da sam nešto propustio, tako da je neverovatan osjećaj. Jovica, Dalibor i Aleksandar su zajedno pojeli kilo soli, peska i snega, ali bukvalno. Odlična priprema za Himalaje im je bila trka kroz Saharu. 30.000 trbušnjaka zbog kojih se Jovica našao u Guinnessovoj knjizi rekorda i njegovo 8. mesto u Dolini smrti u Kaliforniji na najekstremnijoj trci na svetu. Misa oca Tadeja, to mi je uvek u glavi. Kakve su ti misli, takav ti je život. Bez obzira na to da li je pesak ili kamen, da li je kiša ili žega, oni nastavljaju dalje i više. Svaki pređeni kilometar je uspeh, jer je trka kao život, puna uspona i padova. Ajmo, braćo. Ajmo. Pa kad izginemo, pa neka nađe snimak.